Odelo ne čini čoveka, ali svakako govori puno o njemu. Vodimo se na jedno sjajno mesto. U pitanju je elegantna odeća za sve dame koje žele da izgledaju jedinstveno, otmeno i da ostave utisak gde god se pojave. Idemo u Iskon mode da pogledate šta je to aktualno za sezonu jesen-zima 2010-2011. Moda je jedini diktator kome se svi dobrovoljno pokoravaju. Koliko god bila hirovita, pratimo njene tokove, usaglašavamo se sa njom, trudimo se da joj se prilagodimo. Iskon mode je pravo mesto za vas ukoliko želite da budete vlasnik unikatne rukotvorine koja je kreirana tako da se nežno prilagođava konturama vašeg tela, a prirodni materijali koji se koriste za izradu obezbeđuju da koža uvek slobodno diše, tako da su komotnost i zadovoljstvo zagarantovani. Iskon mode, prava vrednost. Etno stil može biti ležeran, romantičan, vatren, vedar, zavisi odakle dolazi, tačno je kojim smo podnebljem nadahnuti. Odeća je izrađena od prirodnih tkanina, pamuka, jute, svile, lana, kože, sa dodatkom originalnog narodnog nakita. Etno stil našeg podneblja bio je vrlo bogat i raznolik, što se može videti na modelima koji su zastupljeni u Iskonu mode. Odlučite se za stil koji najbolje izražava vašu ličnost. Iako je vaš izgled pre svega vaša lična stvar, imajte na umu da dobro odeven i uredan čovek deluje na raspoloženje drugih ljudi. Svaki artikal je priča za sebe. To je savršena odeća za savremene žene koje žele da izgledaju otmeno i izazovu divljenje gde god da se pojave. Kreativno, ukusno, a moderno, u pitanju su unikatni modeli inspirisani etno motivima i tradicijom. Zima je, ali to ne znači da ne možemo izgledati elegantno i lepo. Svakoj odevnoj kombinaciji dodajte maleni dodatak i zablistajte poput modne ikone. U duhu ove sezone je puno odeće, više slojeva, tako da su i šalovi nezaobilazni. Pleteni ili satinski, svaki ćete već nekako uklopiti u svoj stil. Ukoliko želite da vaš stil bude sveden i damski, unikatno rađeni broševi i nakit pomoći će vam da šal ili ešarpa izgledaju otmeno jedinstveno, a vama će pružiti dodatno samopouzdanje. Apsolutni trend ove sezone su i kape. Krzno na glavi su predstavili svi svetski dizajneri. Ako niste za krzno, možete iskoristiti i pletene kape. Iako su korisne, one su i nezaobilazan modni dodatak ove sezone. Iskon moda za vas je pripremio i posebno iznenađenje povodom novogodišnjih praznika. 10% popusta za sve kupljene artikle kada je reč o gotovom novcu ili na 6-mesečnih rata kada je reč o čekovima. Izgledajte savršeno, jedinstveno, kreativno, originalno, tradicionalno, a moderno. U sezoni koja je pred nama odlučite se za Iskon mode. Ulica Miloje Pavlovića, broj 10.